Oče naš, iže jesi na nebesi, da sati si ja, da bude volja tvoja, duh vaš nasuši, daš nam, ne ostavi nas, ložnikom našim, no izbavi nas od lukavago, od iskušenja, amin. Želim vam prijatan ručak i sve najbolje u životu vama i vašim porodicama. Potrebit će ga, a ovoga puta nije pobeđao. Sveti Đorđe, ubijaš da ju, brate! Oče naš nije rečen. Oče naš nije rečeno kako je trebalo da bude od početka do kraja. Joj, to mi je jako teško da komentarišem. Da li se Miloš zbunio ili šta se desilo, ja ne znam. Desilo se šta se desilo, ne znam šta da kažem. Osramotili smo se pred celom nacijom. Baš je ono neprijatno.